Evo, putem Skype-a idemo do Moskve. Dopisnik večernjih novosti, gospodin Branko Vlahović, sa nama ovoga jutra. Dobro jutro, dobar dan. Da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. Srbija je potresena bolom zbog izgubljenih života. Pratimo šta se dešava u svetu, ali dolaze do nas neke vesti. Šta se to dešava oko Krima juče, dan ranije, napad ukrajinskih dronova, objavljeno je da su Rusi neutralisali sve dronove, sukob između Vagnera i Čečena, gde Vagner napušta liniju fronta, treba 9. maj da bude kraj zauzimanja Bahmuta, međutim, vidimo ko zna šta će biti. Šta se dešavao poslednjih nekoliko dana? Pa da krenemo od ovog što si prvo rekao vezano za Krim. Ukrajinci su gađali sa dve svoje nove balističke rakete Krim, ali obe su bile oborene. Što se tiče dronova, Rusi tvrde da su oborili više od 20 dronova koje su Ukrajinci uputili ovih poslednjih 24 sata. Prema tome, nijedan od tih dronova nije uspeo da napravi nekakvu veću štetu. Na ovom drugom delu fronta ne postoji nikakav sukob između Čečenaca i Vagnera. Vagner je jednostavno u takoj situaciji da je na prvim linijama fronta i normalno da su oni imali najviše poginulih, preko 230 je samo u toku dva dana poginulo, i njihov osnivač Jevgenij Prigožin je okrivio Ministarstvo odbrane da su oni krivi za tako veliki broj poginulih zato što im nisu dostavljali artiljerijske granate i oni nisu imali dovoljno artiljerijske podrške, i da je zbog toga poginuo veliki broj ljudi. On je pred TV kamerama, to je sve njegova informativna služba snimila, čak i psovao i Šojgua i prvog čoveka general štaba ruske vojske. Međutim, taj spor je izglađen iz prostog razloga što se umešao Putin i praktički obećao Vagnerovcima da će oni dobiti potrebno i oružje i potrebnu municiju da bi se završila ta ratna operacija tamo. A do nesporazuma između Prigožina i predsjednika Čečenije je došlo zbog toga što je bilo dogovoreno da te pozicije zauzmu Čečeni, to je njihov taj, kako oni zovu, spec-nas, dakle njihovi specijalci koji nose ime prvog predsjednika Čečenije, Kadirova starijeg, on se zove Ahmat. I njemu je jednostavno predsjednik Čečenije zamerio vlasniku i osnivaču Vagnera zbog čega je preko interneta digao buku da se povlači, a sada je praktički stekao se utisak da je posle te intervencije Kremlja on spreman da ostane do završetka te ratne operacije u Bahmutu. Dakle, nikakvih sukoba tu nije bilo, to je, da tako kažem, bila samo verbalna čarka. Mi smo i prošle godine najavljivali da će Rusija pobedonosno završiti rat 9. maja još prošle godine. Prošla je godinu dana kasnije, i sad očekuje se da će sa trijumfom Vagnerovaca Rusija proslaviti dan pobede nad fašizmom. Održava se parada i jel postoji strah da će ponovo Ukrajinci gađati dronovima, da će opet pokušati da ubiju predsjednika Putina? On je rekao da će prisustvovati paradi.
Da, on će prisustvovati paradi, samo da na prvi deo pitanja ja kažem svoj komentar. Ja se nadam da se ti sećaš da sam ja u svim nastupima na vašoj televiziji govorio da će ovaj rad da traje dugo i kad sam posljednji put gostovao u Ćirilici isto sam govorio da će trajati dugo bez obzira što neki od tvojih gostiju u toj emisiji su govorili kao rat je već gotov i sad je samo pitanje dana, to je sve, može da se izračuna na računaru koliko ima, čega ima i rat je gotov. Ja tvrdim da će ovaj rat i dalje dugo da traje iz tog razloga što Ukrajina dobija stalno novo oružje i Zapad nije zabrinut koliko će Ukrajinaca da pogine. Njima je najvažnije da se iscrpi Rusija. S druge strane, očigledno je da Rusija nije imala dovoljno vojnika za tako širok front i zbog toga nije, ja stalno to govorim, ko hoće da ima pravu sliku, da se ne zamajava i sa pričama navijača sa jedne i sa druge strane treba svaki dan da pogleda realno stanje na frontu, a ono može da se vidi jer i Zapad, a i Rusi sami objavljuju realno stanje na frontu, dakle kartu bojevih dejstava iz koje se vidi da još veliki komad Donbasa nije oslobođen i ja uopšte ne sumnjam da će ovih dana Rusi da potisnu, jer je ostalo jako malo tog prostora u Artjomovsku, kako oni zovu Bahmut, ali to ništa ne znači iz prostog razloga što će rad da se nastavi i dalje, jer Ukrajinci imaju još uvek sasvim dovoljno vojnika i dobijaju stalno i municiju i vojnu tehniku sa Zapada. Franko, hvala. Sutra ćemo te ponovo zvati, ne znam, bit ćeš na paradi, onda dan kasnije ćeš komentarisati paradu. Ti si dobio pozivnicu, tako da ćeš sa najboljeg mesta sutra posmatrati paradu. A mi se iskreno nadamo i molimo da se zaista rat završi ne 9. maja, nego koliko odmah, ali kako stvari stoje, nažalost, evo godinu dana, pre godinu dana smo u iščekivanju bili da će to biti 9. maja, međutim, vidjet ćemo šta će se sve dešavati. Hvala, Branko, čujemo se za koji dan.